Dobar danas, svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili, ovde smo u jednom luksuznom, elitnom izdanju našeg prijatelja emisije, najluksuznije elitnija vila Srbije, vila Rokoko, Banjica Borska 108, sad je promenila ime Borska u nekog Azerbejdžanca, ali ne znamo, ne možemo zapamtiti mu ime nikako. Pogledajte, gosti, lepi, mladi, poletni, Suzana Predudaju je stigla ovde, da merka, da li je ovo prija da napravi ovde, znači tu je nam je Ruska inicijativa, specijalno Dušica Tomašević, Goša, naš prijatelj, Goran Bladenović, jedan od najboljih klaveturista, upoznali ste ga dugo, dugo godine svirao sa legendom Mikijem Jevremovićem. Čućete perfektnu muziku i evo pozivamo vas ovde u jednu vilu za sve proslave, sve mladenci, svi koji hoće da naprave ovde. Zakupe vilu za 7 dana da ćemo mi da radimo sve, a možete i da angažujete Dušicu da vam peva. Suzanu, kako peva, nikako da je nateram da snimim album, a sad ću da je nateram. Sad ću da je nateram to, ali kad vidite Bravo. Kako ona peva. Sjajno. Uživajte. Ali još te uvek volim ja. Po tihoj smo reci tada lepo plovili, u malenom čamcu smo se prvi put poljubili, a sad je sasvim drugčije sve. I više nikad neće biti kao pre, čamcem plovim sad po Tisi, pored mene više nisi, ali još te uvek volim ja. Čamcem plovim samo ti si, pored mene više nisi, ali još te uvek volim ja, ali još te uvek volim ja, ali još te uvek volim ja. Rubrika koju svi vole, Smeh i leh. I aforizmi, šale, zbilje naših majstora satire. Aca Lukas izjavljuje, Sonja je kurva, ali je dobra majka. Poštovani gledalci, u Briselu se vode pregovori o sudbini Srbije. Ali o tome ćemo odmah posle priloga o Aci Lukasu i njegovoj supruzi Sonji. Drug Tito je jahao na čelu kolone. A onda su došli na vlast, oni ispod njega. Charles Lindbergh bio je prvi čovjek koji je preletao Atlantik. Boško Ničić je prvi čovjek koji je preletao iz svake stranke u Srbiji. Psihopate, manijake, sociopate,
prostitutke i kriminalce sklanjamo sa ulica i smeštamo u ustanove zatvorenog tipa na televizije. Tradicionalna anketina gledalaca 60 televizija Srbije, regiona Republike Srpske dijaspore. Evo, proglasili su ovo lepi vilu, vilu Rokoko, kao najuspešnija, najpopularnija vila ovako za odmor, za sve proslave i za uživancije. A Suzana, evo ovde videla si, dopada ti se ovde. Jako je lepo, mislim, sviđa mi se. Ja mislim, ti si esteta. Da, da. Ja mislim da je stigla u prave ruke. Pa znaš šta, između mene i tebe se uvek nešto ispreči ovoga puta. To je ruška, verovali ili ne? Ruška je između nas dvoje. Ja ću je predati ovo priznanje. Ruška, Ruško je zabolela glava. Ruška Vujin. Ruška Vujin, veliki pozdrav za vlasnicu ovog objekta i vidimo se opet. Ruška, čestitamo. Verovatno će i sledeće godine ovaj poto ova nagrada u iste ruke stići. Koliko imaš ti Oskara? Samo jednog. Ali ovo je drugih ali Oskara. Ali samo jedno. Ne mora od tebe. Pa imam različite trofeje, ali samo je jedan Oskar. Pa dobro, ali imaš. Da, imam. A nisi mogao da obješ kad i čuva kad ga su ljubomorni. Kad da. Su ljubomorni ljudi. Ne, sve je to u redu. Sve ide u redu. Sve ide u pravu. Kažemo, godine trajanja su vrlo bitne. Yes. Kad si prvo posrala Loto Cura? Kad je to bila? 84. Kraj priče. 1884. Završili smo priču. Tako je. Kraj priče. Najbolja vila. Rokoko. Ovde u vili Rokoko, Beogradskoj, inače, mnoge se svadbe, venčanja dešavaju ovako. Ljudi hoće zakupe celu vilu, pa hoće ovako da kod Luja 14. Da naprave venčanje i svadbu. To je ovako. I tu imamo jednu skoro rumpečenu mladu Suzanu Mačić. Dobro je došla, Suzana. Ne odbeglu, nego pravu. Nije još odbegla. Stalno se čeka kad će Suzana da kaže da. Ponovo sudbu, odnosno da. Da. Pa vidiš da mi se nešto ne da. Prosto nije mi... takva mi je valjda karma, znaš. Jel da? Ali... Šta kaže astrolozi? Pa nisam astrologa pitala. Slušaj, ja ne volim... Ja se to malo... Da. Ne kažem ono pod navodnicima. Da. Mislim... Ja verujem u astrologiju, ali mislim da ne treba trčati za svaki čas kod astrologa ili kod numerologa ili kod vračare. Da, to posebno. Tako da, prosto šta bude, biće. Pa da. Neka sam ja dobro, neka sam zdravo, neka sam vitka, tako da uvek u svakom momentu mogu da uletim u venčanicu. A neka si mi sad samo jedeš? Meso i salat. Da, da. Znači, to je specijalna dijeta. Pilotska, tako zvana, da? Nije. Ja sam na jednom režimu koji se zove liposukcijska ishrana ili liposukcijska dijeta i preko dana uzimam te suplemente koji mi zamenjuju obroke. Recimo, zamenim i doručak i zamenim i ručak. Umeđu vremenu jedem krastavce i sveže. A uveče mogu da pojedem meso i salatu ili ribu i salatu. Da, a tokom dana... Krastavci, ispaša. Jo, ti ćeš početi gledati da otvorit ćeš u kiseli krastav. Ali pošto ti si emituješ ovako pozitivnu energiju, nećeš. Pa neću. Slušaj, sebi sam zacrtala ovako, pošto moje venčanje je odloženo za sledeću godinu, ali bliže nam se kraljevsko venčanje, koja je valjda 6. oktobra. Princ Filip Karađorđević ženi devojku koja je meni jako draga, a to je ćerka, to je Danica, ćerka čuvenog slikara Cileta Marinkovića i bebe. Tako da ja tu malo znam kako se rodila i baš sam danas poslala Ciletu poruku, rekao to će biti najlepša evropska princeza. Da, ona je ne samo lepa, nego jako obrazovana, jako talentovana. Krenula je stopama svoga oca i uzela umetničko ime Dora Mar. Da, to znam. Eto, tako da, pazi, kraljevsko venčanje, ja moram ući u jednu haljinu koju sam zacrtala, a malo mi je tesna prema tome. Neću ništa da mi bude tesno. I do venčanja? I do venčanja, ko živ, ko mrtav. A dobro, ba nema veze. Ali ovo je jako lepo mesto za svadbe i za prvu bračnu noć.
baš se stvarno svaka žena se osjeća kao kraljica. Uzimaj ovdje da vidiš, posjeće, pogledaćeš i gore. To je fantazija, mislim, i za snimanje. Drugo, ovo, pored ovo što je dobro za nešto, možda ćeš ti ovdje da bude. Nikad se ne zna. Tako? Pa nikad se ne zna. Nikad je ovo za tebe idealno. Da. Da. A što je dobro za što ti kažeš i za venčanje, za prvu bračnu noć. Ovaj. A idealno je, brate, isto tako, baš za ovo što ja sad radim snimanje, ti imaš tvoju emisiju sad, autorsku. Prvi put u životu ti imaš tvoju emisiju. Prvi put, da, i kosa mi opada od muke. Meni, ja sam skroz pobela to tamo. Jeste, baš sam o tome pričala sa ovdje jednim gospodinom. Koliko si ti vredan poštovanja. Ljudi mogu da te vole, da te ne vole. Mislim, to nikad ne znaš ko te voli, ko te ne voli. Prosto mi smo izloženi očima javnosti i trpimo svakakve i komentare i kritike i gdje im je mjesto i gdje im nije mjesto. Ali, ja kažem, može neko da nas voli, može neko da nas ne voli, tako. Ovo je slobodna zemlja, ali moraju da nas poštuju. Pošto, naše trajanje moraju da poštuju. Nažalost, to se ovdje slabo poštuje. Ja gledam i po kolegama, gledam, zovem recimo jedno banalan primjer da telefon te traži. Kaže, evo sad ću redakciju zovem, čuj, ti se ne jave, neće da mi broj telefona. Da. To je tolika ljubomora da ja stvarno, ja, kad god mi nešto zatraže, evo i ti, daj mi broj telefona, kako ti ne dam telefona. Zato se nas dvoje lepo ispomažemo, sigurno, kolegijalno. Ja znam tačno, imao sam negdje sliku, ne znam gdje mi, na onom starom filmu mi je ostala stara, kad smo se vidjeli, mislim da je bilo tamo negdje, ja mislim 80. godine imam i slavio, znači 80. 30, koliko je to sad? To je 37 godina. 37 godina. Evo, ja sad pravim sajt svoj. Ti kao... To, ne znam zašto nisam to uradila pred 20 godina. Tebi trpaju ono... Ja sam rešila sajt da napravim tako da kad klikneš Suzana Mančić, brate, da se zna da imam neku svoju ličnu kartu, da imam neki pregled onoga što sam radila. I izvukla sam svu svoju arhivu. To je dokumentacija. Pa ja ne mogu da se snađem. Ja to danima radim. Ali će biti lepo. A što se tiče moje emisije Suzanin izbor, evo ide treća godina već. I koliko god da je teško, ja imam malu ekipicu, ali sam jako zadovoljna kako oni mene prate. I koliko god teško, ipak je lepo. Gde sad Suzanin izbor ide? Ide na KCN-u i na BN-u. A kad ide? Ide na KCN-u nedeljom uveče u 10. A na BN-u ide, sad ćete slagati, da li subota u 12, tako nešto. U podne, tako. Da, tup. I onda svaka emisija ima i svoje reprize, tako da 4-6 puta nedeljno se vrti. Da. I imamo svoj YouTube kanal, tako da sve emisije mogu da se pogledaju naknadno. Mnogi nemaju sad vremena za televiziju, jer je ogromna ponuda, tako da... Ko želi da vidi kako šta je to Suzanin izbor, može da ukuca Suzanin izbor. I, a kad mi je došao da te vidi, šta ti voliš, a šta ne voliš da radiš na televiziji? Na televiziji... Šta voliš ono izuzetno, a šta izuzetno ne voliš? Pa, izuzetno ne volim da gledam reality. I ne gledam ga stvarno. Jesu svi zvali, jesu svi. Zvali su me svi. Sad mislim da više su i prestali da me zovu, jer prosto znaju da niti mogu, niti hoću. Šta misli uopšte? A i nisam toliko očajna da bi otišla u reality. Šta misli uopšte o tim reality programima? Da li su nam potrebi, što je vrlo bilo? Pa, znaš šta, obzirom na tu neku gledanost, očigledno da su potrebni, narod. Ja ne znam da li je moguće da između jednog dobrog filma ili dobre dokumentarne emisije ili dobre političke emisije, on će da gleda reality. Šta ima u tom realityu, ja ne znam. Niti ima nešto zabavno, oni se kao podvode pod humorističko-zabavni program. Niti je humor, niti je zabavno. Da čekaš ko će koga da udari, ko će koga da uvredi. Strašno. Meni to ne ulepšava život uopšte. Ne gledam sportski program. Prosto zato što eto, nisam neki sportski tip i onda propustim i utakmice, i tenis, i košarku. A s druge strane, imam neko uverenje, to je čisto sujeverje, da kada su odlučujući mečevi, međunarodni, ili na svetskim prvenstvima i takmičenjima, ili na olimpijadi, čini mi se, ako ja gledam, da ću da izbaksuziram. I onda kažem, pa dobro, i onako ću da saznam kakav je bio rezultat. Dobro, onda šta voliš? Volim da gledam kvizove. Volim da gledam dnevnik. Prosto moraš ga pogledati. Volim da gledam filmove,
neke strane serije, pa i neke domaće serije. Evo sad gledam, ja mislim da je stota repriza Selo gorje, baba se češlja i onda, pošto naravno nisam ispratila sve epizode, onda se iznenadim kao, jo vidi, evo recimo sinoć sam bila ja u kratkoj jednoj sceni, onda zovem Nataliju, dođi Nati da vidiš mamu. Tako da, ali uglavnom to što se meni dopada, to ide dosta kasno noću. Tako da ja onda džuđim do pola dva, dva ujutru. Šta, bornići? Pa nema više bornići. Nema više bornići? Znaš da su tada bornići. Nego su ti filmovi i serije. Aha, da. Recimo, ide jako počeli smo da pratimo rusku produkciju. Evo, na prvoj ide Kuhinja. Ona je takav humor. To je fenomenalno. Ja uživam to, uživam. Da, to gledam. Onda gledam, recimo, neke skandinavske serije. Da, da, ima. Ima ona danska. Policija Malmea i još nešto, mislim, veoma zanimljivo. Da. Tako da, da, ima čak i ruska jedna, također kriminalistička, rađena kao Sherlock Holmes, ovaj sad moderni. Savršeno. I uživam u tome. Malo mi je dosadila ta loša američka produkcija koju mi imamo na televiziji. Ovo je dobro, ne kupujemo. Da. A imaš li neko, recimo, omiljeno neku emisiju, da kažeš što voliš da pogledaš emisiju, ili omiljeno TV lice, recimo? Omiljeno TV lice? Pa recimo, Jovan Memedović. Volim njegove priloge, volim ovu Potteru koju on radi. Volela sam da pogledam Ivana Ivanovića, ali naravno i on je izgubio na toj nekoj i originalnosti i postao je servis televizije na kojoj radi, ali je i dalje jako dobar i jako mi se dopada taj njegov humor. Šta još volim da gledam? Možda ću se ogrešiti od nekoga, ali... Onda, recimo, na našoj televiziji ima ono Iskreno sa, ne znam kako se zove, novinarka. Odlična je. Ima kvalitetnog programa. Zato se radi po Itehovskom, Tanja? Ne. Nije. Da li je Zorana Simić ili tako nekako se zove? Aleksandra Simić. Aleksandra Simić, da. To je na Novoj. Na Novoj. Tako je, ne na prvoj, ne na Novoj. Da, na našoj u stvari. Našoj. Da. To mi se jako dopada. Eto, to bi bilo to. To je to. Da. I pravo ti kažem, ceo život... A naš koje me i najmiljenje teorice? I ne može da bude bolji, ne crveti, Minimax. To je već istorija. On je meni uzor u svemu. Neće se roditi popularniji, ne može čovjek koji je radio radio programe, pravio najbolje radio emisije, napisao 9 knjiga aforizama, nije prepisivao i vodio gledane emisije koje su imale uvek prođu i plus toga radio na estradi. Ti znaš da sam ja Minimax se jako volio. Kako bi on tebe isto... I jako ga poštovala. I naučila mnogo od njega. Da li ima bolje tebe? Nema, ali nažalost on koliko dugo već nije sa nama, ali on je apsolutno zadatak za svakog novinara. Evo recimo i za Kesića. I Kesića pogledam ponekad. Ali, recimo, kada se Ivan Ivanović pojavio, podsjetio me na Minimaxa, ali ipak je Minimax jedan jedini. Čovjek, to je jedan apsolutna faca u svemu. Da. E, sad spremam jedno iznenađenje za tebe. Thank you.
knjiga koja će ponovo ujediniti Jugoslaviju. Spektakularni akcioni roman Marka Vidojkovića u kojem jugoslovenski komunisti spasavaju ne samo svoj univerzum, već i naš. E, baš vam hvala, Marko Vidojković i vaša Laguna. Putopis, reportaža, topla ljudska priča, veliki događaji malih ljudi plemenitog srca, aktuelnosti, sjajna fotografija. Sve se to može naći na samo jednom mestu, u vašoj ilustrovanoj politici, porodičnom magazinu koji je tek napunio svojih prvih 55 godina postojanja. Ozbiljno i najbolje doba ovog nedeljnika, ozbiljne teme i dileme, sasvim je dobra garancija kvaliteta i tradicije koja spaja generacije čitalaca. Novi broj ilustrovane politike koju priprema i ozbiljna redakcija svakog utorka vas očekuje na vašim novinskim kioscima. Nastavak romana Duge noći i crne zastave. Niš se sprema za veliku bitku dok su vitezovi Reda Zmaja u potrazi za Milošem Obilićem, Olujni bedem, Dejan Stojiljković i vaša Laguna. Novi broj nedeljnika Afera na svim kioscima. Uskoro i rekonstrukcija vlade Srbije. Afera donosi imena ministara koji će napustiti Nemanjinu 11. Miroslav Parović, lider Narodnog slobodarskog pokreta u intervju za Aferu. Rusija je opet imperija. Afera donosi i tekst kako su pokradeni Beograđani. Velika pljačka preko velikog brata. Đilas 2000 kvadrata plaćao 400 evra. Jezivo saznanje Afere. I Zorica Marjanović pod istragom zbog ubistva Snajke. Turisti više ne mogu da vide kutak gde su Jovanka i Josip Broz provodili vreme odmora. Dražini uništili Titovu vilu. Dejan Stojiljković, književnik, u intervju za Aferu. Najbolje je bilo pod carem Dušanom. Afera, najtiražniji politički nedeljnik u Srbiji. Dobar dan. O, kako se crvenka pa uplašila. Igrana serija za decu. U vili Rokoko je uvek živo i veselo, a posebno poslednjih dana. Pored raznih proslava koje se ovde organizuju, a većinom su to one rođendanske, vila Rokoko se sve češće pretvara u nešto što ovde zovu mladina kuća. Naime, vila na nekoliko dana postaje dom buduće mlade, gde se ona priprema za venčanje. A kad izgovori sudbonosno da, u vili Rokoko se organizuje slavlje svih svatova. I zato je mladina kuća nešto za šta se zna, ne samo u Beogradu, nego i van granica Srbije. A zašto je to tako? Pa ljudi vole da kada organizuju veselje, sve završe na jednom mestu. Pa još ako prostor pruža razne mogućnosti, ako oni koji su došli izdaleka mogu i da prespavaju, tada se oni odlučuju za iznajmljivanje cele vile, jer je to najjeftinije i najbolje rešenje. I zato, kada je potreban dobar prostor za proslavu, zna se, dolazi se u elitnu beogradsku vilu Rokoko na Banjici. Sad se rekao sam ti spremam ti jedno iznenađenje, a to je iznenađenje, opet ruska inicijativa, moj stari drugar, Siniša Vučinić, lider nevladine organizacije Ruska inicijativa. Siniša, dobro mi došao. Bolje te našao. Suzana, pa stvarno iznenađenje. Pa da. Stvarno iznenađenje. Jeste, Suzana. Šta si to spremio zanimljivo za Suzanu? Pa, prvo da kažem, znači, Ruska inicijativa je jedna specifična, posebna nevladna organizacija. Zato što mi nismo nevladini da bi bili protiv svoje države, kao što je većina nevladnih organizacija, i protiv svoje vlade, nego upravo koristimo sve, znači, adekvatne načine, programe da pomognemo svojoj državi i svojoj vladi. Mi smo u funkciji države i vlade. A pošto ste vi zaista jedan veliki dokazani rusofil, jedna reprezentativna Srpkinja i jedna simbioza rusko-srpskog prijateljstva i odnosa, da, znam da vam se sviđa. Mi smo odlučili da vam člansku kartu sa brojem 3 ruske inicijative urađena uručim javno. Pošto ste vi jedna odgovorna dama,
svakim poslom, uvek kada ste počeli svoju karijeru i glumice, i pevačice, i voditeljke, znači vi ste uvek odgovorni. I uvek ste se i pokazali ste kao odgovorni. Vi je vaša i kćerka najmlađa rođena u Moskvi, jel? Jest. I ova je vaša, će biti obaveze u skladu sa programom. Znači, ja ne sumnjam da ćete ih ispuniti. Tesno ćemo onako, sarađivati. Tesno. Jako mi je drago, da. A voli tesno da sarađuje, tako? Da. Da. Znate kako sam ja otpevala uopšte tu pesmu? Kako? Putinu, mislim, pola Srbije kako, se kako smejalo. Kako se otpevala? Ajde čujemo ponovo. Ajde ponovo da čujemo. Što? Što? Samo da ispričam priču. Aha, dobro. Bližilo se, bio neki vada 9. maj ili tako nešto, da. I spremala se ona velika parada ispred zgrade, nekadašnje zgrade Siva, ne znam sad kako se zove. I bila je najavljena prva poseta predsjednika Putina Srbiji. I naravno, zove me jedan dan novinar Blica, kaže, znate da u isto vreme je predsjedniku Putinu rođendan. Da li biste vi njemu otpevali pesmu? I sad meni je žao bilo što nisam mogla se setim, jer Rusi imaju također rođendansku pesmu, ali zaboravila sam je. I onda sam ja otpevala Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Mr. President, happy birthday, Vladimire, to you, Vladimire. Odlično. Spominjali smo Kesića, Kesić, ne da me ise ko nego ko repu u svojoj emisiji. Ma ne, evo, samo ti napravio reklamu idealno. Pa jeste i to. Je tako glupo. Kao što evo ja sad njemu pravim reklamu. Da, praviš mu bez veze reklamu, jer nije dostojan. Nije dostojan. Ja sam mu, Teo, smijem jednu dobru ideju, nećeš verovati. To ću da kažem sad javno, pa nek me prepišu. Zašto ti uvek imaš dobre ideje? Da, imam sam ideju da napravimo godišnju nagradu ja emisija i moji gledalci. Svaka godina dodeljujem nagradu Milovan Ilić Mini Max za najuspešnijeg televizijskog showmana, humoristu. I prvo sam, pošto je tu bio najmlađi, pozvao najstarijeg trenutno, koga ja smatram Jovu Radovanovića. On je imao vremena jedne nedelje, druge. Ja sam nije bio, pa sam odazvao Ivana Ivanovića. On se nije ni javio. I ovaj mi je rekao, doći ću da... Pa sam to Kesića isto nije teo da primi nagradu i onda je došao i jedan showman koji je pravi, Saša Pantić iz Kursađe, on je bio oduševljen tome i on je prvi dobitnik te nagrade, Milovan Ilić Mini Max, i tako ustanovio sam tu nagradu i taj Kesić, recimo Ivan Ivanović, tako, koji ima recimo taj Mini Max, ništa ne znači, ali oni su jako daleko od Mini Maxa. Pa znaš šta, to je jako dobra inicijativa. Jer koliko ima dobri showmana, ti znaš sam. Ali trebalo bi se uvezati sa institucijama, sa udruženjima. Tako je. Pa evo, hoću, znaš, ali nemaš kako, ne, svi su ljubomorni, to je neverovatno. Neće niko da se napravi, neće, njegovim svi nije došao, to sam ja te u Kopeniku su da napravim pre 2009. još. 2009. On se nije pojavio to večer. Draško, pošto si borac za odgovornost, pošto si precizan čovjek u svemu, odlučili smo i pošto sam napravio ovaj jednostavno kontakt, mislim, mi ovo prvi put znamo se mi, i mi smo pratimo rad i znamo koga biramo. U nas ne može biti svako član, nego samo odgovorni, ozbiljni ljudi. Pre svega odgovornost. Draško, i ti si. Da, ali ti si potpisao pristupnicu, ako sećaš, još 2006. Jeste. Godine. 2006. Evo broj 3. Evo broj 3. Broj 2. Broj 2, odmah i da sliš se, broj 2. Potpisao ja si na osnivanju, sećaš se? 2006. Sad smo partijski drugovi ovdje. Ovdje pravimo ovdje u Viri Roko ko rusofilski sastanak. Inače, ako niste znali, mi smo svi ruski špijuni, pa sad vi gledajte šta. Kako ono ide? Srpsko-ruski. Niko ne smije da nas dira. Kako ide? To Draško zna. Niko ne smije da nas dira dok je Putin Vladimira. Budem plagijator. Niko ne, je li tako? Tako je. Treba, to me niko ne smije da nas dira. Pa to se zna. Pa. Ovdje delujemo iz Vile Roka ko, ako niste znali. Ali čim sam ja otpevala to, on je već sljedeće nedelje ukinuo onaj južni tok, promenio. Bolje da ne pevam više. Ne, ti si tamo zabeleženo, je to pozitivno, ne sekiraj se. Apsolutno pozitivno, sigurno. Ja sam bio na paradi i znam. Znači... Kako se tebi dopada ova Vila Roka, pošto je ti prvi put ovdje? Pa meni se zaista impozantno deluje i lepa i mislim da će biti i posvećenija. Ovako je i u Kremlju isto, skoro isto. Da. Lepi ambijent i zaista meni se sviđa. Imaš ti još neku poruku, Suzana je rekla svojim ovako obožavaocima, pričali smo malo i o emisiji televizijskoj.
Pa, poruči nešto ljudima. Poruke koji... ljudima, uvek su moje poruke, znači, u funkciji jačanja srpsko-ruskog prijateljstva. Poručujem, znači, Mirko Ostojić, čuveni smo uspeli da se izborimo Mirko, za ovo vreme, da Rusija nema alternativu, a bila je ona krilatica poznata da Evropska unija nema alternativu, mi smo uspeli da se izborimo da Rusija nema alternativu, a eklatantan dokaz za to je činjenica da imamo nacionalni savjet na čelu sa gospodinom Tomislavom Nikolićem, formiran za saradnju sa Rusijom i Kinom, a svakako naš strateški interes mora biti ulazak u Evropsku uniju, jer i Rusima odgovara da mi budemo u Evropskoj uniji, jer mi smo tu u nekom mostu, geopolitički i položaj takav i geografski. I Rusima to odgovara, dakle, i ne treba osuđivati one koji, i mene, prvi sam ja, lider Ruske inicijative za ulazak u Evropsku uniju, jer to odgovara Rusima, verujte mi, dragi građani. Obradovano se pre neki dan, apsolutno sigurno to. Oko 2025. Ima šansa. Pa nema veze, mi moramo težiti ka tome, to je naš strateški interes. Ali mi moramo, tamo su interesi, a ljubav je da je Rusija. Da, ne može i ja. Interes i ljubav, da. Da čujemo jedan lep vic od tebe. A posle ću ti ja jedan aplauz. A neki koji može i malo i mrsniji, ne mora baš. Jedan da si na posnu. Imaš neki ovako... Znam da imaš ti uvek neki, a neki adut. Malo je duži. A dobro. Ostanite tu. Nemojte da idete. Neko voli duže, neko voli kraće. Da. Žene na pijaci prodaju jaja. I jedna prodala sva jaja. I kaže, pa ja negde ne žurim, dolazi jedan čovjek, ovo gospođo, dopala mu se onako, hoćete da, ako ste slobodi, da popijemo kafu? Ona kaže, pa zašto da ne, ja nigde ne žurim. Popili oni kafu, lepo se ispričali, došlo vreme ručka, kaže, pa gospođo, hoćete da pojedemo nešto? Pa zašto da ne, ja nigde ne žurim, kaže on. Posle toga, odu oni u hotel. I divno im bilo. Ovako kao Vilero. Završili ovako kao Vilero kako je, tako? I ona kaže, Bože, što sam imala divan dan. Prodala sam sva jaja, eto, popili smo kafu, ne poručali. Imali seks dva puta. A on kaže, a ne, samo jedno. Ona kaže, pa ja nigde ne žurim. Dobar. Kome zvoni telefon? Dobar. Ajde, si čuva tijelo za plavušu, dve razgovaraju, dve plavuše. Kaže ova jedna plavuša, druga kaže, slušaj, ja sam to ukapirala da Roda donosi decu. Ali kako pauk da odnese auto? A ima i drugo pitanjica. Zašto plavuša ide četvronoške u samouslici? Zašto? Traži niske cene. Traži. A je, dobar. Imaš ti neke visi? Pa da jema sad, nisam nešto spravno. Znam ih dosta. Ja sam od onih osoba koje čuju gomilu viceve i ne zapamti ništa. Pa da. Da, pobiću se ne zapamte kad su mnogo smješni, zato što to prođe sve u... U to ime ovako, u... Da. Živjeli su za me. Ne, Vladina organizacija. Na zdarovje. Živjeli? Ruskinci. Na zdarovje. Na zdarovje. Na zdarovje. Na zdarovje. Evo, Vila Rokoko, svi zajedno i idemo dalje. Sad ste znali gde se ruski špioni skupljaju. Aj, živjeli. Živjeli. Kraj senkine kuće na nevodenica, kraj senkine kuće na nevodenica, senka ti je suđenica, senka mi je suđenica. Kraj senkine kuće na ne voda teče, kraj senkine kuće na ne voda teče, tu prolaziš svako veče, videla sam te, tu prolaziš.
svako veče. Stani, more senke, more pogledaj me. Stani, mori senke, more pogledaj me. Skrši veđe, namigna me. Skrši veđe, namigna me. Ha ha ha!
maleni visoka ko ne prolazi više. Od kako nas draga drugi rastaviše. Svome srcu ono da bi mira steko, ja odlazim draga od tebe daleko, ja odlazim draga od tebe daleko. Zaboravi draga kad smo srećni bili. Zaboravi dane kad smo se volili. Ne sjećaj se više na minule čase. Osjećaj vreli neka se ugase. Osjećaj vreli neka se ugase. Srećemo se nekad, hladno bez pozdrava. Kad izbriše ljubav, peo zaborava. Kad izbriše vrijeme, osjećaje nježne, srećemo se draga bez bola, bez čežnje. Srećemo se draga bez bola, bez čežnje. Na trenutak samo, kad se prošlost vrati, sve će nam se draga bolno zaplakati. Zašto jedno drugo praštat ne umesmo? Žalit ćemo draga što se ne uzesmo. Žalit ćemo draga što se ne uzesmo. Ovde u predivnom ambijentu Vile Rokoko, da čujete malo onog pravog iskonskog, tako da kažem, srdaha, naš stari prijatelj ove emisije, Slaviša Tešić. Tešić, Slaviša, dobro mi nam došao. Hvala. Iz Teslića, tako? Teslić. Tako je, slažem se tamo, još. Tamo, ko je loše peva, bolje nek beži odatle, tako? Tamo svi pevaju. Svi pevaju, prema tome. I ko dobro pevaju. Ko dođe sa strane, ako ne zna, peva, bolje, najbolje da čuti. Je li tako? Kroz Bosnu ne peva. Ti si sad u Novom Sadu i svuda si pomalo, jel? Pa jeste, živim u Novom Sadu. Ja sam kao dete zapravo došao sa porodično, jel, u Novi Sad i
tu sam svo ovo vreme. Sa 20 godina već sam bio afirmisan kafanski pevač i u suštini lepo me krenula ta profesija. Prošao sam sva ta takmičenja kao dečak, kao momak i... A sad si krenuo, ti će da postaneš, postaćeš ovde neki novi Bregović, pa si malo počeo si da mešaš sevdak i folk sa rokom, jel? Pa da, posle niza godina ja sam zapravo jedno vreme bio sam i odsutan iz tog nekog muzičkog sveta. Neću reći, nisam se bavio, to je nemoguće, uvek se čovjek bavi nekom ljubavlju kad je ljubav u pitanju, ali sam se aktivirao pre nekoliko godina u smislu da se vratim na taj način da nešto novo iskaže. Pa sam kao jedan poznat interpretator sevdaha u Novom Sadu i šire, iskoristio sam to kao podlogu da u nekom rockerskom fazonu napravim matrice i aranžmane i onda sa tim nekim glasom sevdaha to ukopim i da vidim šta će ispast. Prošle godine smo uradili pesmu Aj kakve ajka crne oči ima u tom fazonu i pokazalo se jako dobro. Na YouTube-u ima lepi pregleda i kad ste me pozvali u novogodišnji program emisije Pod sjajem zvezda, ona je isto tako tu skrenula pažnju i onda smo se čuli da to može da se nastavi ta priča i da dođem neki put opet kod vas ovdje kao ovaj put, da to malo objasnim i to je to. Dobro je. Ovo sad samo treba forsirati, jer i onaj stari sevdak je uvek aktualan i ovaj novi sad i sve one što si... Tako je, ja sam posle toga uradio i pesmu Zvezda tera mjeseca. Isto tako u rockerskom fazonu i planiram da uradim dogledno vreme za jedan album, 7, 8, 9 takvih verzija. I da to eventualno izdam i o tom potom mi ćemo biti u... U zadrugu televizije Pink je ušao jedan majmun. Dobro, ali kako ga prepoznati? U Srbiji je sve teže dokazati teoriju da hleb uvek pada na namazanu stranu. Nema više namazane strane. U jednoj kafani na Ibarskoj magistrali menjaju kanal kad na televiziji počnu vesti, da gosti ne slušaju ružne priče i prostakluke. Tačno je da je u našem gradu ulično osvetljenje upaljeno i danju, ali treba da znate da su u pitanju štedljive sijalice. Jednog što je čitavog života brukao familiju, posle smrti stigla je osveta. Familija rešila da obruka njega, pa mu čitulju dali u tabloidu. Kako se podmazuje glasačka mašina? Ne znate? Palminim uljem. Smo se tad nas dvoje
Meni je drago da mogu da predstavimo emisije jedno od onih vokalnih solistkinja prave one narodne muzike koje godinama su u zlatnoj sredini, bez afere, bez skandala, bez frka, bez tabloida, Dušica Tomaš. Dušice, zdravo. Dobro večer. Dobro mi došla. Hvala lepo, bolje te našla. Ovo je jedan ambijent ovako, baš gala. Jeste. Glamurozni? Molim? Glamurozni. Glamurozan, pa na kraju mi koji smo gosti ove večerašnje emisije, mislim, zaista presrećan sam, hvala ti i nemam reči. Pa mi smo prvi promisno Beograđani, ovo je kulturološka sredina. Naravno, naravno, ja to jako cenim i poštujem, znači rusiku i barok izuzetno cenim jer ga i u svojoj kući imam. Mi, pošto nismo iz ruralnih sredina, mi se tako i bavimo i ovim poslom i sve. Kod mene nema šunda u emisiji, drago mi je i volim da emitujem u emisiji dobru narodnu muziku i da uvek imam kvalitetne i pametne goste, ljude koji imaju šta da kažu. Da, naravno, ja ti se prvo zahvaljujem, već sam rekla. Drugo, želim da pozdravim domaćina ovog prelepog objekta i želim da pozdravim sve gledaoce tvoje emisije već toliko godina znane pod sjajem zvezda. Da, tako. Dobro, ti sad opet ideš na festival, čuo sam? Da, ja idem na Liru 2017. godine, pardon. To će biti u oktobru 26. A razlog što sam ovde kod tebe, na tvoj poziv, je UTEX festival 2017. godine, maj mesec, gde je dobro, pesma... Dobro, ja sam prekinuo s njima se radim, volim da ih govorim. Pa slušaj, mislim, ja se zaista izvinjavam, ali to je deo moje priče, muzičke priče, znači ne ulazim u to ko s kim šta, ničije pevačica nisam. Jednostavno, vrlo rado se odazivam na vrlo postojane festivale i moram da kažem da sam vrlo jedno zavidno mesto, neočekujući zaista, gde mi je pesma Ljubav prođe, osta priča, na tekst i muzika Mileta Đedovića Lav. Sve ostvirao u studiju Vlada Todesivić, moj veliki prijatelj, za sve njih pozdrav. U organizaciji Milana Šoškića dobila je status najbolje pesme festivala UTEX-a maj 2017. godine. Dobro, izreklam na ti festival. Molim? Dobro, sad, da nisi ti u pitanju, ne bih dozvolio da mi pominje UTEX niko. Pa ne, mislim, ja ne razumem, pazi, ne razumem. Nema veze, ti si... Jer gledaj je, da ti kažem, bez obzira na sve, a i vama se obraćam. Prekino, saradnju sa mnom. Jednostavno, mi smo pevači, ja nisam, ja, konkretno ja, nisam ni sa kim pod ugovorom vezana. Kome god pozove, ako sam ja u mogućnosti da odradim kompletno sve, znači, ja sam tu, ako ne, hvala lepo, možda drugi krug ili tako nešto. Nije bitno ni ko je napravio pesmu, ni gde je stavio. Ako narod prihvate, to je bogovska stvar. Naravno, u današnja vremena za sve je, ti to vrlo dobro znaš, 35 godina me pratiš na estradi, hvala ti. Naši odnosi su uvijek bili fair play i profesionalni, ali jednostavno za sve je uvijek zaista trebalo biti potkovan finansijski i imati prave prijatelje i drugare. Dobro, ako ne vrediš i kao pevač, ako nemaš svoje lice, ne vrediti. Ne možeš da traješ ni... Vidi, ja sam svesna svojih 35 godina trajanja na estradi. Ja sam imala jednu zlatnu sredinu. Stari sam tezgaroš, koncerti, svašta nešto, ti to vrlo dobro znaš. Snimala ne svake godine, svake druge, treće, pete, šeste. Nije važno, ali to sam ja. Super. Od 79. godine se bavim profesionalnom muzikom, ti to vrlo dobro znaš. Sa 17 godina sam snimila prvu single ploču sa svojim kolom na harmonici odsvirano, gde je Radio Beograd emisiju imao pod sjajem, zapravo emisiju za poljoprivrednike, izvinjavam se, gde je otvarano sa mojim kolom i zatvarano. To dan danas stoji kao... A što bi ne ponesu, brate, harmoniku da dao? Pa imate na YouTube-u da pogledate sve. Pa ne, YouTube, nešto, uživo. Mora da sljedeći put da prenesu. Pa drugi put ćemo to organizovati. Vrlo, vrlo malo. Tu sad nemam nokte, veštačke, tako da će moći. Na prstu jedne ruke ne može da se kaže žena harmonikaši od drage i legende Radojke, pa do danas na prstu može se. Slušaj, Draško, sve žene koje su instrumentalisti, bilo kog instrumenta, izuzetno poštujem i cenim. Pozdrav dame. Instrumentalisti. Drugo, ja sada više pevam nego što sviram, ali kad me povuče želja, ja vrlo rado ili za klavijaturu
ili ako ima neku klavirnu harmoniku, ja otpratim sebe sa par pesama i to je to. Super, super. Šta ti imaš ovako da vidim, ovako pre nego što čuju tvoju sjajnu pesmu, dobro, da poručiš tim ljudima koji gledaju ovdje u dijaspori ovu emisiju i pored toga što gledaju, vole narodnu muziku, dobro. Najpre, dragi moji, dragi moji zemljaci, sa naših prostora, van, iz dijaspore, želim vam sve najlepše u životu, zdravlja i sreće, čuvajte se, a moja pesma koju ću otpevati, Ljubav prođe, osta priča, je tema mnogih života ljudi. Iva govori. Istina, da. Pravo na istina, da. Lepi stihovi, lep naziv. Da, da. I šta da vam kažem drugo nego je. Lepo slušajte Dušicu kako to peva, pa lepo onda kad imate neko slavlje, proslavu, veselje, pozovite. Ona je ekspert za dobro raspoloženje. Jesam, to sam. U to ćete se i sami uveriti. Da, to sam čitav život radila, ja se toga ne stidim. Svi smo mi profesionalci, živjeli smo od toga, prema tome. Samo ko hoće da kaže ili ko neće ili ko želi, ko ne želi. Privatan život je privatan život, profesija je profesija. Sigurno. Hvala vam lepo, ljubim vas. Sve i tebi, Draško, hvala. Nema čemu. Dušica Tomašević, ovdje sjajna vila Rokoko na Banjici. Uživajte. Dušica, u to ime živjeli. Aj, živjeli da smo živi, Draško. Živjeli, Draško. Živjeli. Hvala lepo. Hvala lepo. Živjeli vama. Sad će vam me Ana iz nje viri glava raščupana. Nečešljana. Nečešljana od silnoga pića. To je kuća seoskih mladića. Nečešljana od silnoga pića. To je kuća seoskih mladića. Iz kafane pijan ja izlazim, gdje dvate ulice nalazim. Levo, desno, nigde moga stana, a i ulice alasi pijana. Levo, desno, nigde moga stana, a i ulice ala si pijana. Sad ti! Gle, mjesec al se nakrivio, na jedno je oko zažmurio, a drugo je sasvim zatvorio, sram ga bilo i on se napio. A drugo je sasvim zatvorio, sram ga bilo i on se napio. Ko to lupa na moj prozor tako, zar vi momci ne znate polako? Moj Milenko lego je da spava, od te buke zavole ga glava. Moj Milenko lego je da spava, od te buke zabole ga glava. Izgubio sam moć govora, ispraznio mi se mobilni. Političari ništa ne znaju da rade, ali to rade savršeno dobro. Mladi, nezaposleni stručnjaci su naši najbolji ambasadori u inostranstvu. Komplet knjiga za učenike petog razreda košta 17.393 dinara. Roditeljima se više isplati da detetu odmah kupe diplomu nekog fakulteta. Uhapšen vlasnik nelegalne topionice u Boru. Ovi iz legalne još uvijek prave štetu. U Madridu je otvoren bar za popodnevnu dremku. Kod nas se za tu priliku otvaraju javna preduzeća. Jako društveni, koristan rad postoji kao alternativa. Osuđenici u Srbiji radije idu u zatvor. Ipak se naši ljudi osjećaju u zatvoru kao kod svoje kuće. Odnese tamo, a srce tebe.
Takmičenje u spremanju ajvara i zađima na teglu održano je 15. septembra u centru Žitišta, a najuspešnije ekipe iz cele Srbije odmeriće snage u finalnoj borbi za titulu najboljeg u Soko Banji. Ova manifestacija ima za cilj da spoji tradicionalno i moderno, selo i grad, prošlost i sadašnjost, dobar recept sa istančanim ukusom i pronađe najbolji recept za ajvar u Srbiji. Jedinstven karavan Izađi mi na teglu je u prethodne tri sezone obišao više od 60 gradova, imao oko 6.000 učesnika i 12.000 proizvedenih tegli ajvara. Takmičarima su bili obezbeđeni potrebni uslovi za nadmetanje. Nadkriveni štand za takmičarsku ekipu, stolovi i stolice, peći za pečenje paprika i pripremu ajvara, drva tegle, sveža paprika u količini potrebnoj za pripremanje jedne ture ajvara, ulje, šećer i so. Glavna nagrada za osvojeno prvo mesto je šporec Mederevac, koji je od 14 ekipa otišao najboljoj po oceni stručnog žirija Vesele Bosanke iz Krajišnika. Žiri u sastavu Zoranka Grbić, tehnolog, Nađ Ištvan Kuvar i Snežana Vučurević, istaknuti građanin Žitišta, imali su težak zadatak da odaberu najbolje skuvan ajvar. Učestvovale su ekipe iz opštine Žitište i Gošće. Brundo, Žitište, Dobre vile Aleksandrovo, Banaćanke Torak, Mesna zajednica Žitište i Kancelarija za mlade, Mega Fenix, Banatsko Višnjićevo, Međanke Međa, Vredne ruke, Srpski Itebej, SBS Žitište, Osnovna škola Sveti Sava Žitište, Eurostart, Ravni Topolovac, Vesele Bosanke Krajišnik, Jorgovan Torda, Snajke Žitište i Mladost Česterig. Turistička organizacija opštine Žitište je bila domaćin i suorganizator čitave ove priče. Drago mi je da ste došli i drago mi je da ste se odazvali mom pozivu da odradimo to kako treba, da znamo da se ne kuva ajvar samo u Srbiji, nego i u Vojvodini, znamo i mi da kuvamo ajvar od pečene paprike.
Ja se nadam da ćete odraditi to kako treba i zahvaljujem se i našim gostima iz Krajišnika i Aleksandrova. I ovako, jednostavno želim vam uspešan rad i dobar plasman svima. Pored kuvanja ajvara, bilo je tu i pasulja i mekika, a deca i odrasli su uživali u kulturno-umetničkom i zabavnom programu koje se sastojao iz više delova. Nakon svečanog otvaranja predstavljene su takmičarske ekipe i potom je održan program za decu. Bili su tu i štrumpfovi. U muzičkom delu programa nastupili su Ljubomir Matić iz kulturno-umetničkog društva Zora Srpski Itebej i Dragan Kosović. Rastao sam pokraj Dunava, pokraj dobrih starih palasa. Lovio sam šarane, ispraćao brodove i snivao divne snove daleke. Lovio sam šarane i snivao brodove i snivao snove daleke. Dunave, Dunave, kraj tebe mi srce moje ostane. Dunave, Dunave, kraj tebe mi srce ostane. Ceremonija proglašenja pobednika i dodela nagrada protekla je u najboljem mogućem redu. Prvo mesto, kako je već navedeno, osvojila je ekipa Vesele Bosanke iz Krajišnika, drugo mesna zajednica Žitište i Kancelarija za mlade i treće vredne ruke iz Srpskog Itebeja, koje su za sve vreme manifestacije i pekle mekike u velikim količinama za sve prisutne. Sve u svemu, jedinstven događaj kom je vredilo prisustvovati. Zanimljivo je bilo i to što su posetioci imali priliku da sami uz hleb degustiraju i procene skuvane ajvare. Bilo je različitih ukusnih kombinacija, a Banaćanke su pokazale da i one znaju da naprave odličan specijalitet od paprike. Ovo je još bilo još jedno izdanje emisije Pod sjenom zvezda, ovde je Vila Rokoko. Mislim da nismo bili dosadni, da smo vas lepo zabavili, fino ste se upustili. Još jedna pesma za kraj, sutra je novi dan. Volite se ljudi, u zdravlje se gledali. Svako dobro i kako je rekao naš legenda Mili Max, ćao, nema više, još jedna pesma na kraj. Vidimo se za 7 dana. Živjeli svi. Živjeli. To što ti si jedini bez pića, dobro. Da. Nadoknadit ćemo to. Živjeli, draga. Živjeli. Ćao. Živjeli, hvala. Bio moj.